šta je to što će obeležiti ovu godinu kada je reč o radovima u našem gradu? Pa tako je, posle jedne uspešne, da kažem, građevinske sezone prošlogodišnje, a i generalno uspešnog rada našeg preduzeća, o kome smo takođe govorili za vaš portal. Mi smo naravno krenuli od maltene 1. januara sa nekim našim aktivnostima, pre svega kada je reč o, da kažemo, pripremi za izradu planske projektne dokumentacije koju ugovaramo za ovu godinu i sa gradom, a i sa drugim korisnicima, ali ono što najviše interesuje i vas i uopšte javnost jesu investicije koje, naravno, sprovodi, odnosno finansira grad Pirot. Mi smo tu u, da kažemo, liku pratioca tih investicija, odnosno vršimo praćenje, odnosno uslugu stručnog nadzora, pa smo, da kažem, pozvani da, naravno, govorimo i o tome. Kada je konkretno reč o investicijama koje su trenutno vidljive, odnosno definisane budžetom grada, osnovnim budžetom, a i prenešenim investicijama nezavršenim iz prethodne godine. Ono što možemo sada da kažemo da najavimo, pre svega, jesu, dakle, kao što sam rekao, nezavršeni poslovi koji su ugovoreni u 2018. godini, a realizacija će se, odnosno prenosi se za ovu godinu. I tu, pre svega, mislim na nekoliko ulica, ulica Prvomajska, koja je krenula sa nekim radovima krajem prošle godine. Znamo da je tamo vodovod maltene do zadnjih dana godine menjao vodovodnu mrežu. Izvođač koji je izabran na tendu za taj posao je krenuo sa svojim radovima na rekonstrukciji kolovoza. Naravno, vremenski uslovi su te rade trenutno prekinuli i očekujemo, naravno, da ne čekajući tamo april i zvanično početak sezone, već u, da kažem, prvih nekoliko lepih dana u kontinuitetu da ti radovi se nastave. Pre svega na ovom prvom delu ulice od, dakle, ulice Bore Stankovića do Kozaračke, u tom prvom segmentu koji je, gde je skinuta podloga i tamo je sad malo, da kažemo, problematični pristup i kretanje tom ulicom, a onda naravno da se uradi drugi deo ulice od ulice Kozaračke pa sve do ulice Stevana Sremca. Dakle, to je investicija koja će vjerojatno prva biti na, da kažem tako, repertoaru za izvođenje za ovu godinu. Vrednost ove investicije je oko 7,5 miliona dinara, a izvođač je firma Trace AD iz Niša. Pored te ulice, još krupne dve investicije koje su ugovorene prošle godine, više puta smo ih pominjali, jesu ulice, rekonstrukcija ulice 7. juli i Ruzmarina. Te dve investicije su otprilike po 20 miliona pojedinačno, dakle, vrednost. Za obe investicije, kažem, sprovedena je kompletna procedura, izvođač je izabran, firma Drumovi je izvođač za obe investicije i ove dve, dakle, investicije će se raditi, naravno, sa početkom građevinske sezone. Da li možemo, izvinite, samo da se zadržimo kada je reč o ulici 7. juli i Ruzmarina. Šta podrazumaju radovi? S obzirom da je, recimo, ulica jednosmerna 7. juli, da li tu podrazumevaju poslovi da se i trotoar uredi i tako dalje? Tako je, kada je reč o ulici 7. juli, dakle, kompletna rekonstrukcija i kolovoza i trotoarskih površina sa, naravno, uređenjem parking mesta. Znači, bit će povećan broj parking mesta s obzirom da je ta ulica zbog velikog broja stambenih zgrada vrlo problematična sa aspekta parkiranja, mada to je samo uslovno rečeno s obzirom da znamo da je trenutno parkiranje i van parking mesta, tako da kažem, sve to je relativno, ali ono što je činjenica jeste da će zvaničan broj parking mesta biti povećen, ali kažem opet kompletna rekonstrukcija ulice u pitanju i zbog frekvencije te ulice i kažem za velikog broja građana, odnosno stambenih zgrada, mi smo odlučili da tu investiciju odložimo za ovu godinu, da ne bi se došlo u situaciju da se investicija započne, a ne završi do kraja prošle godine. Kada je reč o ulici Ruzmarina, tamo se radi takođe kompletna rekonstrukcija kolovoza, radi se novi potporni zid na početku ulice, dakle tu gde je bivši stolar, a u drugoj fazi, koja će takođe biti ove godine, radi se i zaštitni paneli od buke, takođe u tom delu ulice gde je bivša fabrika Stolar. Samo da završim, takođe radovi, odnosno investicije koje su ugovorene prošle godine, nije u pitanju putne infrastrukture, ali ja to pomenut ću, dakle, da je predviđena sanacija mesnih kancelarija u selima Crnoklište i Sukovo, a investicija je 1,2 miliona dinara. Takođe, radit će se ove godine, a to je ugovoreno prošle, igrališta po mesnim zajednicama, u pitanju je 13 igrališta novih. Biće, dakle, i u naselju Barije, u naselju Tijabara, Radin do Tanas Krajića, ali biće u selima Držina, Staničenje, Temska, Dojkinci, Veliko selo Vlasi, dakle, 13 ukupnih tih igrališta.
vrednost te investicije 1,5 miliona dinara i ono što je takođe bitno, radit ćemo nove montažna kružna ostrva na raskrsnicama ulice Vojvode Mišića i Kozračka, odnosno kod pumpe Lukoil i kod na raskrsnici Čerak, gde već postoji kružna ostrva manjeg obima, na kraju će se nova ta kružna ostrva i ta investicija je takođe nekde oko 1,2 miliona dinara vredna. Kada je reč o budžetu od grada za ovu godinu, dakle, osnovnim budžetom grada predviđeno je takođe niz investicija o kojima smo već govorili. Ono što je bitno za sve te investicije koje ću sada pobrojati, postoji projektna dokumentacija i, naravno, nakon donošenja plana javnih nabavki od strane grada, maltene ne postoji, odnosno stvoreni su uslovi da se odmah krenu u sprovođenje tih procedura, da bi, dakle, kompletna procedura tamo do početka građevinske sezone bila okončena. Za jedan broj tih ulica takođe je napravljen plan da se prethodno zameni vodovodna mreža, kao što smo radili uspešno u toku prošle godine, tako da će, kažem, biti kompletna rekonstrukcija tih ulica. U pitanju su, pobrojit ću, dakle, ulica, odnosno najpre putni pravac, Belski most, Belski krst, to je druga faza, praktično završetak kompletnog tog putnog pravca. Znamo da je u toku 2018. godine urađeno negde oko kilometar i 100 metara, ove godine, dakle, se predviđa završetak u potpunosti tog putnog pravca. Radit će se opet u selu Poljska Žana, od centra sela prema Trnjani, taj potez, tamo je takođe predviđena i zamena vodovodne mreže. Zatim ulica Berelovački put, koja je zaista u veoma lošem stanju, takođe će tamo i vodovod menjati svoju vodovodnu mrežu. Zatim ulica Mihajla Pupina u naselju, Tigrovo naselje, ulica Rogoz, nekoliko kraka u toj ulici će se raditi, ulica Vidovdanska i Sremska, to je negde iznad željezničke stanice, dve ulice, takođe će tamo vodovod prethodno zameniti svoju vodovodnu mrežu. Radit će se i delovi ulica u naselju Novi Zavoj, Starine Novaka, 27. marti, Vase Pelagića, a trotoarske površine će biti uređivane u ulici Lava Tolstoja, negde od Jevreske pa do Kozaračke ulice i ulica Milivoja Manića. Ove investicije koje su predviđene osnovnim budžetom grada je nekih 60 miliona dinara, odnosno 80 miliona dinara. Ono što je prenešeno iz 2018. je negde oko 60 i takođe ću pomenuti održavanje ulica u gradu i u selima, koje ove godine takođe negde oko 60 miliona dinara, dakle sve skupa je to za sada negde oko 200 miliona dinara za tu neku putnu infrastrukturu, a znamo da su najave da će prvim rebalansom budžeta taj iznos biti još dodatno uvećen. Kada je konkretno reč o održavanju ulica i puteva, 50 miliona izdvojeno za redno održavanje, prošle godine je bilo 30, dakle tu je gradska uprava napravila značajan iskorak u tom delu i zaista iz tog programa će puno toga biti ne samo na krpljenju udarnih rupa, već i asfaltiranju nekih manjih delova ulica i površina. Za održavanje nekategorisanih puteva izdvojeno 8 miliona dinara, prošle godine je bilo to 5, takođe smo iz tog programa nekoliko putnih pravaca uredili šljunkom i struganima sa struganom asfaltnom masom, o tome smo takođe govorili više puta. Očekujemo da se na verovatno prvoj narodnoj skupštini donese program održavanja i da nakon toga izabere će se krenuti sa tim radovima i naravno za urgentno održavanje puteva i ulica negde oko 4 miliona, dakle sve skupa je, kažem, oko 200 miliona za putnu infrastrukturu. Uz ove najave koje znamo za prvi rebalans budžeta, zaista procenjujemo da će ova investiciona godina biti uspešna nego prošlogodišnja. Nismo spomenuli drugi ring, gde su radovi započeti, rasveta je stavljena. Ćirilo i Metodije, mislite? Da, to je Ćirilo i Metodije. Ti radovi su prošle godine sprovedeni kada je u pitanju prva faza, dakle ulica je probivena, postavljene su instalacije, ivičnjaci, očekujemo samo da ono što je ostalo nezavršeno iz te prve faze jeste postavljanje ovih uličnih svetiljki, dakle to očekujem pošto idu iz uvoza da se to završi vjerojatno u toku narednih nekoliko nedelja, a vidjet ćemo rebalansom budžeta da li će biti predviđena i druga faza, odnosno da, asfaltiranje ulice i trotoara. Dakle, za sada to nije, da kažem, definisano, zbog toga nisam ni pomenuo, ali, kažem, opet, rebalansom budžeta ćemo vidjeti koje će projekte gradsko profinansirati. Možda mi je promaklo, ulica Milivoja Manić, bilo je reči da se i ona rekonstruiše. Pomerao sam uređenje trotoara. Da, dakle, to podrazumeva. Da, predviđeno uređenje trotoara. Pošto je rasveta već urađena u toj ulici. Dakle, koliko se može videti, zaista mnogo, mnogo poslova je pred vama, odnosno pred upravom grada. Pa
Pa jeste, kažem, iz svih ovih najava, odnosno ne samo najava, nego ono što već imamo, planovi, da. Ono što već imamo definisano i najava za rebalans budžeta, kažem opet, ponavljam zapravo još jednom da zaista očekujemo da ova godina bude sa aspekta investicija uspješnija nego prethodna.